Da li je zaboravila da se sve čuje i vidi? Milena Kačavenda, Ivan Marinković i Bojana Pavlović komentarisali su glasanje na anketama i tom prilikom izgovorili šok optužbe na račun Miljane Kulić. Oni su se dotakli toga što su Anita Stanojlović i Anđela Rankovića osvojili prvo mesto, a onda su nastavili i opleli po Kulićevoj. A u jednom trenutku je Milena izgovorila reči zbog kojih je javnost besna. Napolju se odmah vidi ko laže i šta se radi. Gledaoci su surovi napolju, tako je da je ovde sve ispraćeno. Seti se za matoru pitanja kako su je pljuvali. Uzimam kofer pa čarape i onda stiže pitanje kako ja kradem a niti stvari, rekla je Kačavenda. Miljana kao da je kleptomanka, nesvesno ona sve to tako krade. Što onda ne stigne za Miljanu pitanje, rekla je Bojana. Ma nju mrzi da ide da uzima, pa onda ukrade od drugih. Ja kada sam se zamerila Aniti, tada sam dobijala najgora pitanja, rekla je Kačavenda. A tek ja, možeš da zamisliš, meni su malo te ankete nerealne, jer uvek antifanovi glasaju, rekla je Bojana. To ti je današnjica, botovi koji sede za kompjuterom i to ti je tako, rekao je Ivan. Što je Slađa ostala ovako dugo, zašto? Što je lepa i zgodna, rekla je Kačavenda. Ona lepa, nemoj da me zasmejavaš, rekla je Danka. Jel moguće da mi niko nikad nije poslao ni kafu? Nemoguće da ja nemam ni jednog fana, rekla je Kačavenda.